Dobar dan i dobrodošli u Mozaik u Kragujevcu. Pravo letnje vreme je oko 33 stepena. Pravo vreme za odmaranje u nekoj hladovini ili kupanju na bazenima, ako već niste otišli na more. A mi ćemo se i danas, kao i svakog radnog dana, potruditi da vam ovo popodne učinimo što zanimljivim i lepšim. Tako da evo, pogledajte šta smo sve ukratko pripremili za danas. Vidjet ćete koje su to izmene i dopune zakona o zaštiti potrošača. Naravno, svi smo kupci, pa nas to svakako interesuje. Razgovarali smo i sa našom Kragujevčankom Katarinom Bogdanović, koja je nedavno na festivalu Carevčevi dani osvojila prvo mesto. Sa gostima u studiju pričamo o tradicionalnoj razmeni učenika između grada Sirena i Kragujevca, dva grada pobratima, tako da ćete videti kakav je plan i program za ovu godinu. A danas ćemo i nešto lepo kuvati za vas sa jednim našim sugrađaninom, glumcem, tako da ostanite do kraja emisije da bi videli o čemu se radi. Siguran sam da ćete uživati. A ekipe javno-komunalnog preduzeća Šumadija u kragujevačkim selima i gradu uveliko su počeli sa letnjim održavanjem puteva i krpljenjem ulica, pa iz sledećeg priloga pogledajte koje su to ulice i putevi koji se trenutno rekonstruišu. Putari koji rade na krpljenju udarnih rupa, nasipanju i ravnanju gradskih ulica koji nemaju asfaltni zastor posle obilnih padavina, danas su radili na sanaciji ulice Dragoslava Srejovića i u mesnim zajednicama Velike Pčalice i Uglješnica. Radi se o obsecanju i asfaltiranju udarnih rupa, a takvi radovi izvode se i u selu Dobrača, gde su udarne rupe predstavljala opasnost za sve učesnike u saobraćaju. Mnogo ne znači, sad će ponovo da ne rade put do groblje i od groblje i okolo, ali ovo nije stvarno prelepo. Sve što ne rade, ovo nisu. Jer je bio u lošem stanju put? Kako nije, pa vidite sami. To su sve rupe do rupe. Niti može traktori da prođu, niti može kombaj, niti možemo mi pješaka da prođemo. Danas se radovi izvode u Velikim Pčelicama, ovde na putnom pravcu u Dobrači. Ovde smo sa jednom velikom ekipom. Deo ekipe radi na pripremanju površina koja se asfaltiraju, drugi deo ekipe vrši samo asfaltiranje, tako da se očekujemo da će ovaj putni pravac biti završen do kraja sledeće nedelje u potpunosti. Građevinska sezona je u toku, a očekuje se da će terenske ekipe uspjeti da saniraju najveći deo ulica koje su bile oštećene tokom obilnih padavina. Druga ekipa, JKP Šumadija, trenutno se nalazi u zoni autobuske stanice. Tu imamo veoma veliki intenzitet saobraćaja, naročito autobusa, na ulici Dragoslava Srejovića, Šumadijskoj ulici, tako da se trudimo da iza nas ostane, nema udarnih rupa. Radi se u naseljima Korićani, Dragobraća, radi se u Beloševcu. Generalno gledamo da pokrenemo ceo grad i da što pre završimo posao koji nam je poveren, da bi naši sugrađani mogli bezbedno i komforno da koriste svoje ulice. Pored saniranja putnih pravaca nakon junskih padavina, prema najavama ekipe Šumadije radit će i na kompletnom sređivanju ulica u pojedinim selima. Nastavljamo sa Mozaikom. U ovoj emisiji pratimo aktualne teme i dešavanja u gradu. Evo, iz ovog priloga ste mogli da vidite šta se trenutno radi što se tiče ulica i rekonstrukcije. A mi nastavljamo emisiju sa jednom lepom pričom. Tradicionalna razmjena učenika između gradova pobratima Sirena i Kragujevca i ove godine organizuje tu saradnju. Tako da smo u goste pozvali Anu Sretenović iz Odeljenja za unutrašnju i međunarodnu saradnju u gradske uprave. Tu su i Kenza Mosun i Mark More. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Ja se nadam da sam, verovatno sam promašio neko ime i prezime, ali sam otprilike rekao. Sve je u redu. Ali ono što je najbitnije, pričat ćemo o ovoj saradnji koja traje već godinama, tačnije od 67. godine. Šta za naš grad i same učenike znači ovakav vid saradnje? Dobar dan svima.
Pa ovaj vid saradnje je zaista fenomenalan. Pre svega zato što traje već 50 godina i više. Mi smo pre dve godine potpisali ponovni sporazum koji će trajati narednih 50 godina ovde u Kragujevcu, tako da je za učenik jedno neverovatno iskustvo. Pre svega što upoznaju drugu naciju, drugi grad, idu u Pariz, obilaze razne značajne spomenike kulture tamo i što znači da upoznaju druge ljude, druge osobe, da razmene različite iskustva. Stvarno je ovo fenomenalno i sama činjenica da toliko dugo traje znači da vredi i da je zaista pravi pogodak. Koliko je učenika iz Francuske ove godine došlo u Kragujevac? To je uglavnom praksa da bude dva pratioca iz Francuske i osmoro učenika. To je i kod njih praksa. Kod nas je drugačije malo. Kod nas uglavnom idu po jedan učenik iz svake srednje škole i jedan profesor koji je izabran od strane grada. Koliko će dugo boraviti ovde u Kragujevcu, nedelju u Srbiji? Dana. Nedelju dana su ovde. Nedelju dana su naša deca u Sirenu i u Parizu i nedelju dana su Francuzi kod nas. Pre nego što nastavimo sa planom i programom ove godine, kako će sve to izgledati, da pitamo Kenzo kakvi su, ona nije prvi put u Kragujevcu i ona je dolazila već ovde sa učenicima, kakvi su njeni utisci iz prethodnih godina, kako se njoj svidjelo sve to? Kenza m'a dit que qu'est-ce que ton impression de l'année dernière parce que tu es pour ces cinquième fois que tu es ici et qu'est-ce que tu penses de cet échange? Je pense que c'est quelque chose de très important pour les jeunes Serbes et pour les jeunes Français de pouvoir échanger, de construire un avenir en commun. Da je to veoma dobra stvar kako za Srbe tako i za Francuze da stvore jedan drugačiji pogled i da upoznaju druge ljude. Comme j'avais dit tout à l'heure que pour les nous ça nous permet d'aller en vacances et également de faire des musées et de découvrir l'histoire de la Serbie qu'on n'a pas l'occasion d'étudier en cours à l'école. To je jedna činjenica da je ovo ipak za njih kao neki vid odmora i raspust, a ujedno i da posete spomenike i kulturu i da upoznaju kulturu Srbije pošto to oni u školi ne uče o istoriji Srbije. Kakve utiske nose učenici kad se vrate u Francusku? Pretpostavljam da razgovaraju sa rodbinom, prijateljima. Kakvi su njihovi utisci samog Kragujevca i ujedno naravno i Srbije? Quelle sont les impressions des gens qui ont visité Serbie? Qu'est-ce qu'ils parlent avec leurs parents? Qu'est-ce qu'ils pensent de Kragujevac? Alors, ils repartent tous avec une très bonne impression. On est très très bien accueillis ici tous les ans, chaque année depuis 5 ans. C'est toujours pareil et c'est pour ça que d'ailleurs il y a des jeunes qui reviennent plusieurs fois. Da, zaista su veoma zadovoljni i zaista je to neverovatno iskustvo i upravo je to jedan razlog zašto deca često dođu 2-3 puta u Kragujevac. A šta naši učenici imaju priliku da vide u Francuskoj kada odu tamo? Notre élève quand il vient à Suresnes à Paris, qu'est-ce qu'il va visiter là? Alors, on fait beaucoup de musées, le musée du Louvre, le musée d'Orsay, le château de Versailles, la tour Eiffel. Kada odu tamo, oni najviše obilaze različite spomenike i muzeje kao što je Louvre, Versailles, Eiffelova kula, naravno. Evo sad da pitamo Marka, da li ste vi prvi put u Kragujevcu i u Srbiji inače? Mark, c'est première fois que tu es ici, en Serbie, à Kragujevac? Jeste? Danas ste stigli, pretpostavljam da su umorni od puta, ali kakvi su neki prvi utisci kada su stigli u našu zemlju? Il dit que tu as beaucoup voyagé, tu es peut-être fatigué, mais qu'est-ce que ton première impression de Kragujevac? C'est très beau, il fait aussi très beau, et j'ai hâte de découvrir un peu plus la ville avec les Serbes et avec vous. Smatra da je veoma lepo i nada se i želi da što pre upozna i Kragujevac sa učenicima iz Srbije i sa nama. Da li je možda bio u kontaktu sa nekim učenicima koji su već bili ovde kod nas gosti, pa je možda od njih čuo nešto što ga je podstaklo da se i on prijavi i da dođe ovde kod nas? Est-ce que tu as contact avec des gens qui ont visité Kragujevac et peut-être qu'à cause de ça, ils te disent que Kragujevac est super et à cause de ça, toi, cette année, viens ici? Non, pas du tout. En fait, je fais
le jumelage avec la ville depuis 5 ans et j'ai toujours eu une bonne expérience et du coup je veux faire toutes les destinations pour découvrir plus. Nije, ali ovo je njemu peta razmena, tako da je on upoznao i Austriju i Izrael i hteo je sad ove godine da dođe u Srbiju. Koliko je to onda, koliko je dobra ta mogućnost, ta razmena učenika i ta saradnja između zemalja, da se upoznaju možda neke zemlje koje možda privatno ne bi stigli ili ne bi imali mogućnost da odemo u neku zemlju? I koliko je to pravi način da se upozna neki grad ili neka zemlja kad se ima u sebe vodič i neki učenici, naravno koji su možda istog razreda ili sličnih škola, pa da razmene neka iskustva i mišljenja? Qu'est-ce que tu penses que c'est un très bon exemple de découvrir les pays et aussi qu'est-ce que tu penses de ça? Est-ce que tu plais parce que tu as visité une ville que peut-être que tu n'as pas visité privée et tu as visité une autre nation, etc. Qu'est-ce que tu penses de ça? Est-ce que c'est un bon exemplaire de faire cet échange? Oui, je trouve que c'est un très bon exemple et surtout le jumelage permet de se faire des amis en Serbie. Et de se faire des amis, c'est pas comme un voyage en famille, mais on s'amuse plus et on retient plus de choses de ces voyages. Da, upravo ovakav primjer je odličan zato što na ovaj način oni upoznaju Srbe sad iz ovog iskustva i steknu prijateljstva koja bi možda kada bi išli sa roditeljima na odmor ne bi toliko bilo. Dobro, Ana, evo, oni su stigli danas. Kakav je plan i program? Da li, koliko, 7 dana će biti ovde i šta će za tih 7 dana imati priliku da vide kako ste ove godine organizovali ovo posetu? Da, 7 dana su ovde. Pre svega sutra putujemo na Zlatibor. 2 dana ćemo biti tamo. Nakon toga se vraćamo u Kragujevac i obilazimo celodnevna poseta je Kragujevac. Dobiđemo naše najveće znamenitosti. Nakon toga idemo Topola, Mauzolej naravno i Beograd. I naravno razne aktivnosti koje radimo ove godine u saradnji sa Kancelarijom za mlade i sa njihovim volonterima. Interesuje me, Kenza, pošto je ona više puta bila već ovde u poseti, šta je na nju ostavilo najjači utisak iz Kragujevca ili iz Srbije? Parce que tu étais ici beaucoup de fois, qu'est-ce que ton impression préférée? De Kragujevac. Mon impression, oui, c'est, je pense, les rencontres avec les jeunes. Chaque année, je me fais de nouveaux amis avec qui je garde contact. Et même si on ne se parle pas tous les jours, on se parle régulièrement et quand je reviens ici, on se revoit. Et c'est ce que je préfère. Upravo to poznanstvo koje steknu kada dođu ovde i razmene kontakte, ne čuju se naravno redovno, ali kada ona dođe ovde u Srbiju, ona obavezno se čuje sa učenicima koji su bili u Sirenu ili koje je ove godine posetila. Tako da je i to održavanje kontakta i stvaranje novog prijateljstva najveći utisak za nju. Da li svake godine organizujete isti program ili pravite neke izmene pa idete na neke druge destinacije? Pa pravimo izmene, nisu sad to neke velike izmene, ali svake godine se trudimo da im nešto novo dodamo. Mislim, opet je to nedelju dana, nije to mnogo veliki period, ali ono što je najbitnije i što je najbitnije za Kragujevac da predstavimo, kao i okolinu koja nama dosta znači i naravno povezivanje sa mladima koji su ovdje, koji su bili i u Sirenu. Ja neću vas više zadržavati jer su gosti umorni i danas su stigli, ali svakako im želim da se lepo provedu i da upoznaju na što lepši način i naš grad, kao i druga neka mesta na koje budete obišli u Srbiji. Pa se nadam da će i Mark doći ponovo ili ispričati svojim prijateljima kako je bilo, pa će biti još više oni koji budu zainteresovani da dođu kod nas u Kragujevac, da nam budu dragi gosti, da im pokažemo našu zemlju na najbolji način. Lepo se provedite i naravno vidjet ćemo se još nekom prilikom da nam prenesete utiske kako su se naši učenici proveli u Francuskoj. Hvala vam na gostovanju u emisiji Mozaik. Merci beaucoup parce que je il vous souhaite de découvrir le Kragujevac de la meilleure manière et que cette marque ce n'est pas la dernière fois que tu vas venir ici. Merci à vous de nous avoir reçus. Hvala puno na ovom prijemu.
Hvala vam još jednom. A mi nastavljamo dalje sa mozaikom. Iz sljedećeg priloga vidjet ćete koji su to novi predlozi, izmjene i dopune zakona o zaštiti potrošača. Pretpostavljam da vas ova tema interesuje, jer uvek nailazimo na neke probleme kada odemo u prodavnice i naiđemo na nešto što nam možda ne odgovara. Tako da evo pogledajte kakva su prava potrošača. Radnu grupu za izmenu zakona o zaštiti potrošača formiralo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije i činili su je i predstavnici Privredne komore Srbije, potrošačkih organizacija i profesori Beogradskog pravnog fakulteta. Radna grupa sada ima rok do kraja jula da pripremi materijal koji će biti upućen vladi na razmatranje, odnosno skupštini na usvajanje. Izmene su neophodne jer praksa pokazuje neusklađenost sa evropskom, a primećeno je i da veliki broj građana ne uspeva na vreme da ostvari svoja narušena potrošačka prava. Ono što naši sugrađani treba da znaju jeste da njihova prava neće biti derogirana, odnosno smanjena, jer će sve ono na što su navikli ostati isto. Bilo je, moram priznati, jako veliki pritisak trgovaca pre svega, da se smanje određeni rokovi, pre svega rok za odgovor, da se smanje odgovornost prodavca koji sad iznosi 2 godine gde vi uz račun možete priložiti reklamaciju, ali smo mi na kraju zajedno sa ministarstvom, moram priznati, istrajali na tom zadatku i na kraju kraja ovo je zakon zaštite potrošača i on je kao takav već 5 godina u primjeni i samim tim nema potrebe da se bilo šta smanji, već samo da se pruža veći nivo zaštite potrošačima. Uvođenje alternativnih načina rešavanja sporova između trgovaca i kupaca suština je izmena, kao i da će se za nepoštovanje prava potrošača uvesti prekršajni nalozi. Pre svega će to da se odnosi na smanjeni broj sudskih slučajeva. Dakle, kada govorimo o alternativnom rešavanju sporova, mi sad imamo recimo praksu da je konkretno u našem savjetovalištu bilo oko 50 sudskih tužbi za 5 godina, što je mnogo ili malo, zavisi kako posmatrate. Međutim, cilj je da se izbegne sudska praksa generalno, zato što je alternativno rešavanje sporova mnogo bolje, efikasnije, brže, jeftinije. Dakle, postojeće medijatori koji će biti kvalifikovani, gde će se sporovi između potrošača i trgovaca rešavati na način na koji se to radi u svim razvijenim zemljama Evrope i sveta. Sudske tužbe ostaće kao metod ukoliko strane ne mogu da reše sporne situacije vansudskim putem. Mehanizam putem kojeg se ostvaruju potrošačka prava se ne razlikuje od vrste robe ili usluge na koje se prigovor odnosi. Konačan nacrt izmena zakona o pravima potrošača bit će poznat 31. jula. Gledate Mozaik, obično četvrtkom pripremimo neko interesantno jelo za vas, tako će biti i danas, ali ovog puta neće spremati profesionalnih kuvari, već jedan naš sugrađanin koji se bavi glumom u Knjaževsko-srpskom teatru u Kragujevcu i sprema jedno veoma interesantno jelo, što bi moglo da bude i na neki način predlog za ovo leto, pogotovo za spremanje u prirodi. Pogledajte o čemu se radi. Prijatelj emisije Majstori kuhinje, TAF. U emisijama koje su posvećene pripremanju hrane sarađujemo sa najboljim kuvarima Horeka asocijacije Kragujevac i tu su naravno učenici trgovinsko-ugostiteljske škole Toze Dragović koji nam pripremaju neka interesantna jela, pomažu u pripremi, ali u narednim emisijama imat ćemo i neke iznenađenja, sa nama će biti naši sugrađani koji će predstaviti neke svoje recepte. Naravno, ti sugrađani se bave različitim zanimanjima. Danas naš kuvar je glumac Knjaževsko-srpskog teatra Aleksandar Milojević, tako da možete da očekujete neko interesantno jelo. Poznati kao Lija. Lijo, dobar dan i dobrodošao u emisiju. Dobar dan i bolje vas našli, hvala što ste me pozvali. Lija je sa moje leve strane, ali tu je Aleksandra Vujović iz Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović. Dobar dan. Nadam se da ćete nam pomoći danas u pripremanju ovog jela. Kasnije ćemo pričati. Vi ste 2. godina. Da. Odlično, znači već neke osnove znate i dosta toga već pripremate, ali tako? Da. E, sad ćemo da vidimo
šta je danas na meniju, šta ćemo pripremiti, koje je to jelo kojim ćete se vi predstaviti našoj publici? Široj publici, širokim narodnim masama. Pa ništa, pošto se ne vidi na meni i po meni da ne volim da jedem meso, napravit ćemo piletinicu pomešanu sa slaninom i još nekim tako raznoraznim dodacima. Ja to zovem, ajde nek bude šumadijsko-trmbaški mešpajz ili ti mućkalica ili ti kako god. Na liji sad će da bome, na moj način, pa nek bude na liji način. Vidit će sad naši gledalci, naravno, kad budemo spremali šta ja to sve stavljam unutra. Nema neke određene količine, mi ovdje imamo oko 400 grama pilećeg filea, imamo isto toliko slaninice, možda malo manje. Lepe slanine, one što ja zovem adidas, znači da bude mesnata, da ne bude mnogo masna. Koristimo crni luk, koristimo svežu papriku, što je isto vrlo značajno. Naravno, zejtin, tomatino, to ćemo sve da stavljamo. Ja ću meso, to ćete sada vidjeti u postupku proizvodnje, kad iseckam na kockice da pomešam sa senfom i to će malo da stoji dok se luk uprši. Tako da možemo polako da krenemo da radimo. Pa će Aleksandra posle da isecka još malo paprike. Ja sam već malo luka, ne malo, nego dovoljno isekao da bi stavili u tiganj. Ti uključi ako možeš kline, znaš ili da ja to radim. To je crni luk, je li tako? Da, ovo je crni luk, naravno običan domaći crni luk, znači nije kineski, nego je domaći iz naših bašta. To znam sigurno da nije kineski luk. Dobro, to je ovdje, znači i onaj najbolji, tako? Jeste, i naravno plaćemo. Ili se plaće od njega ili se ne plaće? Plaće se, pa mora vizdat. Ne mogu da se uzdrži, gotovo. Da li to koristite u predstavama kad treba da se zapraći ili neke druge varijante? Pa kako kad. Zavisi, znaš, zavisi od raspoloženja, zavisi od ulogi i od svega toga. Koliko će nam trebati vremena da pripremimo mi ovo jelo? Pa znaš šta, u principu tu ne treba nešto mnogo vremena. Ja se nadam da pola sata ne treba na više od 30-35 minuta da se spremi ova količina mesa. Bitno je da se sve to lepo uprži i na kraju ja stavljam to, eto neka moja, pošto volim da jedem. Opet kažem, vidi se po mene. Ne bi se lepo, stvarno. Da, uošte se ne vidi. Stavit ćemo na kraju malo kačkavalja, rendenog i tako dalje. I sve to na kraju kad se dobije s mesa, to je vrlo ukusno i interesantno. A nije teško da se spremi. Za koliko nas će biti dovoljno ovo jelo da... Mislim, količina? Pa za nas trojicu, recimo. Dobro, bez tebe. Za dvojicu, ne. Ako ja ne jedem, onda će da bude za vas četiri. Odlično. Šalim se. Pa 400 grama mesa, to je za dva čoveka onako. Sasvim pristojan ručak. Luk je u tiganju i krčka se, prži se. Jeste. I koleginica i moja imenjakinja je ovo divno stvorenje. Sad sprema i papriku, stavit ćemo i svežu papriku da se uprži sa lukom. Za to vreme ja sečem slaninu, sad ću da ih sečem i na kockice i to stavljamo sve sa lukom i paprikom da se lepo to prži. Ta slaninica će vrlo da upropasti. Da, ona inače pravi, a moram da te pohvalim da je odlično nabavljena slanina i da je vrlo kvalitetna i da je dobro suva, dimljena da ne kažem. Sam ja dobro opravo u salatu. Odlično, bravo, ali to salatu ćemo na kraju da serviramo i da bude i salata i da bude kao dekoracija. Jel ova salata mora da se pere samo svežom vodom ili može i ona faširana? Ne, isključivo sveža voda i po mogućstvu ako može podno žeželje, da ne kažem istanje. To je neko područje gdje je odašle najzdravije. Da, bome, jer nekad je Kragujevac pio vodu iz Trmasa. To da znaš, to je istina i cela. Lijo, koje su uloge trenutno aktualne u našem teatru? Koje su predstave koje mi igraš? Ja konkretno igram, sad sam u dve predstave, a to je Just Married i Bašta Sljezove boje. Pomenuo si Just Married, interesanta predstava, zabavna. Fina komedija. Su želeli malo Kragujevčani tih komedija? Nekako smo više imali klasika do sad. U posljednje vreme smo malo krenuli sa klasicima, što je, ja mislim, i dobro i nužno. Tako će. Dobro, tu uvijek ima svoju publiku. To i treba da ima. Ja čak mislim da
imamo i Kirjanju, imamo i oca Strindbergovog i tako dalje. Ja bih, igramo i ministarku, eto, interesantno je, 10 godina mi već ministarku imamo na repertaru, igramo je vrlo uspešno, ali ja mislim da je vreme za još jednog Nušića, a zašto ne i za neke druge klasike. Ja sam pristalica klasičnog pozorišta, naravno zašto ne i nešto novo. Evo sad se i u Domu omladine vidim da je Đole otvorio novu scenu modernog teatra, što je sasvim okej, sinoć je bila predpremijera. Tako da, bitno je da pozorišni život u Kragujevcu nije zamro, publika je tu. Pa mislim da odavno nije bilo ovoliko publike u pozorištu. Ne, u poslednjih, pa boga mi biću, neću da preteram, poslednjih od 2012. 11. 12. godine, mi stvarno nemamo problema sa publikom, što nije baš svuda u Srbiji tako, to da se razumemo. Dobro, ali mislim da ima, da je dosta toga i do glumačke postave, do predstava, Kragujevački ansambl je uvek bio dobar ansambl, nama je sad potrebno malo sveže krvi u smislu mladih glumaca i mladih ljudi, a imamo i Kragujevčana, ali ja mislim da se radi na tome i da će uskoro i da se obnovi malo ansambl. Dosta kolega je otišlo u penziju ili se spremaju da odu. Moja generacija sad spada u starije u pozorištu, jer ima nas, nas dosta muškaraca koji smo, evo ja do sledeće godine 30 godina radnog staža u Knjažičko-srpskom teatru ili ti u Joakim Vujić. Pomenuo si 30 godina, za ti 30 godina šta se najviše upamti, koje su tu uloge, koje su to neki događaji, evo koji su tebi kao, kako ga reče, starijem glumcu? Onako. Pa jesam stari glumac, sad se pazi, nekako je to vreme brzo prošlo. Pa pamtite se ih, sve se pamti, uvijek se pamte lepe stvari, ružne stvari se zaboravljaju i to je dobro. To je dobro u životu inače tako raditi, treba zaboravljati ružne stvari. A u pozorištu uvijek sve lepo, jer u pozorištu uvijek sve moguće. Tako da nije to neka, kako da ti kažem, to je u stvari moja životna filozofija. Pozorište samo po sebi je jedna divna stvar. Vrati mi to, tu piletinu ovde, nemoj da ne sklanju. Ja sam pomislio da će biti dovoljno to. Neće da bude dovoljno, moramo sve da upržimo lepo. I taj zejtin će da mi vratiš, da ćemo Aleksandri da ona sipa još malo zejtina. Sipaj si ne još malo zejtina od ozgo. Ti si učestvovao u tim nekim projektima velikim, na primjer Cijelo gori i Baba se češlja, Montevideo. Ja sam to otvorio, mislim da sam otvorio. Vidim da si otvorio, nego neće da ide. Jel treba zajedno da... Ne treba, vidi, probušti to. Da li ima nešto na vrhu? Verovatno imaš neku foliju. Đavo... Kako izgleda rad na tim velikim projektima, velikim filmovima, mislim velikim filmovima, tim produkcijama koje su malo zahtevnije? Pa kako izgleda, ništa. Zovu te ljudi iz agencije. Ima i kad zovu da odeš na casting pa te vide. Recimo, ja sam snimao pre četiri godine, snimao sam film u Austriji, to sam išao na casting u Beograd, išli smo nas nekoliko kolega iz Kragujevca i prošli smo Keša, Marina i ja. To se dešava, kažem ti, pre 2015. godine i ja sam tad, posle će mi trebati krpa jer sam sad zamrzao prst, ali dobro. Izvini, mi stavljamo senf na to živo meso. Da, bome. Jer ja obično senf stavljam na kraju. Ne, sad će da vidiš šta se to... Zato što je ovakva situacija, inače to uvek i za roštilj to zna narod, ali ja ću da kažem. Ja inače uvek stavljam senf i kad spremam meso za roštilj, pa to stoji, boga mi, celu noć. Da bi upilo... Da, bome, da bi dome. I to posle dobije i predivan ukus, a i onako prelepu boju. I onda je to kvalitetna klopa. E, viš kako Aleksandar i ja se razumemo, kao da radimo zajedno. Lijo, što ti misliš, koliko je teško biti kuvar i baviti se tim poslom svakodnevno? Znaš što, ja igram slučaja, prvo znam
jednog od profesora, znam ih malte ne sve, ali i znam koliko rade oni sa ovom decom, a u posljednje vreme pokupiše sve nagrade, ne samo u Srbiji i u regionu, nego i po celom svetu. Nekoliko klinaca, baš igrom slučaja iz mog komšiluka, završili su ovu školu, i to za kuvara. Evo su sad po kruzerima, brodovima i tako dalje i rade svoj posao sa dosta uspeha i naravno sa mnogo ljubavi, jer za ovaj posao je potrebna... Ne, ovo ti je kao i gluma. To su vrati da kažem i za glumu. Ne možeš da se baviš glumom ili ti slikarstvom, umetnošću, a kuvanje je jedan vid umetnosti. To je činjenica. Da, to smo mi videli u ovim emisijama na kraju. Nešto sam sad ja ovde u ovoj situaciji, nego što je to tako. Jer ako ne voliš ovo, onda nemoj da ga radiš. To ti u glumi, tako i u novinarstvu i u svemu tome. E sad, ne znam koliko se vidi tamo, ovo je pri kraju. Dobro, to je sad već neka... Boju sam potpuno postigao, što kaže. I sad ćemo da pustimo još malo da se ova piletina, što kaže, stišti. Zašto ovoliko šerpa, a ovoliko malo kačkavalje? Šta se ti ne sekiraj. Vidiš da ima još kačkavalje. Šerpu ne možemo da napunimo sigurno. A sad ide ovo tu. Aha, ali zašto ovoliko šerpu? Treba nam jedna... Sad će da vidiš sve, čekaj, nemoj da si mu, to su sad male, pa mora da se promočka malo, da se sve to sjedini, ovo, odavde. Aha, ovo su velike tajne malih majstora. Da bismo dobili, da bi kačkavalj imao svu svoju svrhu, onda moramo ovako da radimo. Koliko posto masnoće je kačkavalj, ali ima neke veze? Pa ti si nabavljao, nisam ja, nemoj sad mene da stavljaš u neprijednu situaciju. Ne može da se kupio pogrešan, otko znam se. Nisi, odličan si kačkavalj kupio, iskreno da ti gažem. Tako da je to dobro. E, sad ne bi bilo lošo, ohohohoho, mora da se smanji. Počelo je da, znači, pri kraju smo. Znači, kad poče da seva, odatle mi pri kraju smo. Jeste, gotovo je. Evo, luk je potpuno, voda si nisam isprsko. Ubiće me žena. Pa kad nemaš bulu. Treba mi sad jedna lepa kutlača. Eto, ništa drugo. Pa da skočim do prodavnice. Ne bi bilo loše da ti mene nabaviš kutlaču jednu. U Almiriši. Ja mislim da će ovo da bude fenomenalno, ali probat ćemo pa ćemo da kažemo našim gledalcima. Kako ćemo mi da im prenesemo taj ukus? Nikako ja drugačije ne umem. Mislim da je dovoljno. Ja mislim da je... Pa ništa, neka spreme sami pa... Da je sasvim dovoljno. Pa nije ovo neka velika filozofija, videli ste. Znači nije, a ne treba ti ni nešto, ne znam, one rukole. Dobro, neki sastojci, da. Rukole, brukole i ostalo. Evo, stiže nam i kutlačica, to je fenomenalno. Zašto će nam kutlača? Sad će da vidiš. Sipamo iz ovoga u ovo. Jest. Ne može samo se navrne tigan. Nećemo tako da radimo. Znam i zašto to radim. Ovo ćemo stavimo ovde da ne šnjamimo mnogo. To je u principu skoro gotovo. Ovo je gotovo. Mislim, isprženo je sad. Da, ali tek sad... Sad radimo i ja ono zašto smo uzeli kačkavalj. Znamoš? To je prvo kačkavalj. Redička kačkavalja, red... Pa red ove naše, ovog našeg mešpajza. Pa red kačkavalja, ponovo. Ne treba se renda još kačkavalj. Ne. To ti se sad mučka nešto? Jeste. Zašto? Pa da bi se sjedinio kačkavalj sa ovom našom... Ali mogu ja da probam da vidim da luni? Ajde da vidim, ali moraš da držiš poklopac gore. E, ali sa razumevanjem to moraš da vidim. Evo, razumem. Mislim dakle to stoji. Da li ide? Mislim da ide. Pusti ga malo neko stoji. Za to vreme ćemo da sklonimo ovo da damo Aleksandri. Pacim. Aleksandra sad ima dve daske, mi nemamo ni jednu. Jeste, nama sad ne treba daska, nama sad treba ovo. Ovo je tanjir ovdje spreman za serviranje. Šta ćemo mi to tako malo to sad, ovo je neko... Ja sam kao se nešto da vomeo umetnički dojam. Dobro.
Jem. Ovu šerpu ćemo, ja ću da pričuvam ovo ovdje. Da... Moraš da pričuvaš, da bi mi sad dodao šerpu, da bi ja to prvo izvideo. Da. Odklopim. Da izvidim situaciju. Ovako se to radi. To sam naučio od kuvara. Aha, čekaj da vidim, stani. Probaj. A? Uh. Jel ide? E, na ništa sam ga napravio, maj. Kako sam dobro napravio klopu, nešto sam ja, nego vidi. To onako objektivno je. Ovo ti dođe kao neka vrsta paste, ali od mesa. Pošto nema nikakve testenine. Da italijani vide sad kako izgleda naša pasta od mesa. Recimo, ovo može da se služi i na onim tortiljama. Tankim. Dobro. Njih staviš na tanjir i onda ovo preko ide. Da bom. Onda ne treba hleb i ostalo. Baš tako. Hajde, s ovim ću da sipam. Pogledaj, vidi kako je to lepo. Aleksandar, šta mislite? Pa probat ćemo posto. Morate da probate, ovo je... Garantujem da je, vidi, pogledaj. Za koliko ono beše osoba... Ovo je... Ovo je, mogu dvoje da jedu ovo. Jer je poprilično jako. Pa to do... Uveče smo mirni. Jeste. Koje piće ide uz ovo, baš mi interesuje. Pa ja preferiram vino, da ti kažem. Belo, crno, kako, crveno? Ja volim roze. Crna vina, recimo neku mostarsku blatinu, možda i vranac. I si pokojao nekad što si počeo se baviš glumom? Ne, u životu. Ni u jednom trenutku? I ponovo da se rodim isto bi. Promijenio bi neke druge stvari, što se posla tiče, ne. I evo, to bi bilo recimo to. Znači, to je to? Da. A kako smo rekli... Mada ovdje imamo puno. Kako smo rekli, kako se zove? Šumadijska mučkalica na liji način. Zapamtiš. A, sam se setio. Pa dobro zvuči, malo jesu da je duže, ali kad budemo pisali ono na kraju, znaš ono kad se piše... Pazi, ŠM, šumadijska mučkalica na liji način. Praviš kraćenicu neku ili... A, ŠM, na. Strašno. Ajde, dobro, ali neka bude. Puno hvala, Leo, na gostovanju u emisiji. Hvala vam što ste me pozvali. Lepo smo se ispričali i lepo smo jelo spremili. Evo, sad se sokovi razlivaju po tanjiru, tako da je, mislim da je vrlo ovako, ne baš na oko fenomenalno, ali je, siguran sam vrlo ukusno. Jedno čekam da probam, pravo da digam. Miris je fenomenalan, tako da verujem da je i ukusno. Ne može da bude drugačiji. Aleksandra, puno hvala na pomoći. Hvala vama. Sigurno ćemo se vidjeti još nekom prilikom. Nadam se. Bićete sa leve strane i bit ćete glavni kuvar. Leo, također ćemo se vidjeti na nekom drugom mjestu, pratit ćemo neku predstavu. Naravno. Uzet ćemo neku izjavu. To sve od tebe zavisi. Odlično. Hvala još jednom. Nadam se da ste uživali u ovoj priči i da ste uživali u ovome što smo mi spremali. Naravno, pravi užitak je ako sami spremite ovo kod kuće i probate, jer ukus ipak ne možemo da prenesemo na ovaj način. I da kažemo na kraju, uz ovo ide sad, sezona je zelene salate, naravno može i malo mladog luka, može i kiselo ako ostalo nešto turši itd. Znači, i naravno jedna čaša vina uz ovako jaku klopu. Obavezno. Vrlo. Hvala još jednom. Pratite nas dalje, sljedeći put, sljedeće jelo, naravno Horeka asocijacija Kragujevac je sa nama, kuvari će pripremiti neko jelo, naravno oni profesionalci. Prijatno i doviđenja. Tiganj, vangla, viljuške, cediljke, svašta u kuhinji, naravno, posle pripreme uvek dolazi onaj deo, verovatno, u kome ne uživate, tako, ali šta da se radi, mora da se očisti radna površina, jer bez čišćenja nema ni kvalitetne i hrane, ni urednosti u kuhinji. Naravno, pretpostavljam da sad ne uživate baš u tome kao što uživate u pripremi hrane, ali što se mora, mora.
sa najnovijom tehnologijom i vrhunskim dizajnom. Nissan X-Trail, stvoren za one koji zahtevaju više. Prepoznaj šampionsku priliku u Nissan salonima. Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija. 0800 386 286. Kompanija Dunav Osiguranje. Može li ljubav da otpiše sve dugove? Priča o ljubavi, samopouzdanju i menici koja će promeniti sve. Dugujem ti, Sofi Kinsella i Vaša laguna. Prodaja muzičkih instrumenata, iznajmljivanje ozvučenja i rasvete. Duck Music Shop 061 688 3800. Svako ko se bavi muzikom zna za ovaj broj. Zelena dolina pruža mogućnost uživanja u jedinstvenom spa centru sa zatvorenim bazenom sa slanom vodom i prirodnim hlorom, opremljenje finskom saunom, džakuzijem, slanom sobom, a u ponudi su i korišćenje sprava za fitness, sve vrste masaža i usluga frizera. Ambijent opremljen po svetskim standardima. Zelena dolina. Udobnost u predivnom ambijentu na samo 4,5 km od centra. Mesto za opuštanje i potpunu relaksaciju. 24 sata, 7 dana, najbolja usluga, najbolja hrana. Ako si gladan, okreni broj, najbrža dostava Vega Food Store. 069 710 110. Gledate Mozaik, a na muzičkom festivalu Cerevčani dani, koji je održan u Velikom Gradištu, naša Kragujevčanka Katarina Bogdanović osvojila je prvo mesto kao u kategoriji vokalnih solista, a naša Katarina je inače solista Kragujevačkog Abraševića, pa pogledajte iz sledećeg priloga šta je rekla nakon ovog takmičenja. Na nedavno održanom takmičenju Cerevčevi dani u Velikom Gradištu Kragujevčanka Katarina Bogdanović osvojila je prvo mesto u kategoriji vokalnog soliste. Predstavila se šumadijskom pesmom Za rudele šljive ranke. Prvenstveno tu se takmiče violinisti, zato što je Carevac je bio violinista, ali u okviru takmičenja se održava i to pevačko takmičenje. I eto, ja sam ponela tu prvu nagradu u kategoriji vokalnih solista. Dugogodišnji vokalni solista Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, Katarina Bogdanović, kaže da je tokom 5 festivalskih dana ova tradicionalna muzička manifestacija okupila veliki broj eminentnih umetnika iz sveta muzike. Predstavila sam se pesmu Za rudela šljiva ranka, to je šumadijska pesma, i onda smo odlučili smo se za tu pesmu prvenstveno zato što sam i ja iz Kragujevca i Šumadije, i ajde onda da predstavimo Šumadiju. Pa iskreno, meni su utisci još nisu ni slegli, jer sve je to bilo na brzinu, sve se tako brzo izdešavalo. Mi smo tamo imali kurs, to jest master klas, sa Anom Bekutom 3 dana pre takmičenja, i sa njom smo radili, i smijem slobodno da kažem da sam ja jedina osoba koja od početka do kraja otpeva pesmu. Ona kaže ono, prelepo, slobodno si, znači ona bukvalno ništa sa mnom nije radila jer je bila jako zadovoljna. I rekla je stvarno, i stručni žiri su rekli da je ovo jedno od najjačih takmičenja što se tiče kvaliteta pevača, i stvarno sam jako zadovoljna što sam baš ja osvojila prvo mesto. Manifestacija Cerevčevi dani je muzički festival koji već 25 godina promoviše stvaralaštvo barda Vlastimira Pavlovića Carevca, violiniste i višedecenijskog šefa Narodnog orkestra Radio Beograda. Danas u Kragujevcu oko 33 stepena, pravo letnje vreme. Sledi vremenska prognoza, da vidimo kako će biti vreme narednih dana. U
U Srbiji u petak jutro vedro i sveže u dolinama i kotlinama i sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano. Krajem dana i tokom večeri očekuje se jači razvoj oblačnosti i pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura 10, maksimalna dnevna 30 stepeni. U petak u Kragujevcu pretežno sunčano i toplije. U toku večeri očekuje se razvoj oblačnosti. Vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 29 stepeni. Narednih dana sunčano i toplije. Maksimalna temperatura u subotu 31 stepen. U nedelju i ponedeljak još toplije sa temperaturom do 33 stepena. Prognozu i to je bilo sve što smo pripremili za danas. Ostanite i dalje uz program Televizije Kragujevac.